šunka, slanina, meso. Leto nije najbolje vreme za uživanje u ovoj, pogotovo u Sremu, omiljenoj hrani. Letnja trpeza trebalo bi da izgleda ovako. Sve ono što je jako masno, začinjeno, kalorično treba izbjegavati. Više voća, povrća, to treba iskoristiti. Sada na trpezi imamo i jedno i drugo. I naravno, dosta tečnosti, to je suština u ovim letnjim danima. Dakle, treba birati namirnice koje se lako vare, koje ne opterećuju naš sistem za varenje. Prvenstveno treba prednost dati ćurećem i pilećem mesu, a izbjegavati masna mesa, znači svinjetinu, govedinu, jer otežava naš sistem za varenje i mislim da nije dobro, eto jeste tokom ovih vrućina, jer nisu nam potrebne eto te masnoće. Ta masnija mesa ostavit ćemo za zimu. Da bismo nadoknadili potrebnu tečnost u organizmu, voda je najbolji izbor, kažu nutricionisti. Naravno, možemo baciti sveže ceđene sokove od voća i povrća, ali naravno i u tome treba biti umeren. Možete eto uzeti čašu do dve sveže ceđenog soka kako bi nadoknadili potrebe za tim izgubljenim kalijumom koji se luči iz organizma putem znoja. Alkohol i velike količine kafe se tokom leta nikako ne preporučuju.